Ćao Milice, kako si? Ćao Stefane, odlično sam. Šta ima novo? Nema ništa, evo došla sam do posla. Radiš? Radno. Punom parom radiš, puniš hale, sale, sve? Punim sve odreda. Sve odreda? Da. Dobro, hladno ti je, lepo izgledaš, moram da priznam. E, hvala ti, ne mogu sad da se skidam. A šta je ispod kaputa? Ne mogu sad haljina. Da se... Haljina. Wow, pa odlično Milice, dotirala liniju, smršala, sve kako treba, fantastično sve, si. Nova ljubav. To je specijalno za ovaj splav. Sve za ovaj splav. Da. Sve zanima nova ljubav. Jel se pojavio neko, jel ima neko? Sad ćemo da vidimo da li ima neko na splavu. Stvarno? Na poslu. Milice, vidimo da ideš preko livade, jesi se ukaljala u blato. Nisam, sprenali su me. Moram da idem na binu, ljubim vas puno. Dobro, imaš nešto još da izjaviš, nešto? Nemam, imam nove pesme, imam nove pesme, ali neću još uvek da izbacim, znači spotovi su spremni, pesme su spremne. Još uvek ne izbacujem, čekajte, budite strpni. Čekamo, da. Čekamo sve, od tebe nešto da. Sad, očekamo neku baladu, je li tako? Ima jedna sporija, ima jedna brža. Kažu komšije da si jako glasna kada pevaš dok se kupaš, dok se tuširaš. I... Je li istina? Istina, aj, moram. Hvala, Milice. Aj.